Dobro jutro još jednom. Evo, znači, dalje smo u šetnji. Tako usput vidimo nešto zanimljivo, pa se odlučimo snimat. Evo, tako smo naletili na ovaj objekt neki. Ne znam koliko vidite, proćemo s druge strane. Vidite, je sunce. Prođe auto. Prošao auto da ga ne snimamo. Evo, sad bolje vidite čemu ovo služilo, stvarno nemam pojma. Idemo gore, metalne stepenice, gore je drvena konstrukcija i krov. Ispod neki metalni dio vidite, nešto od metala. Stvarno ne znam čemu je služilo, možda svi razumijete ovakve stvari što se tiče industrije, pa nam recite u komentarima. Proćemo malo iz bližeg. Neki metalni boks dole, koliko mi se čini, za čega je to, ne znam. Neka kutija, vjerovatno od struje, od elektrike. Naravno, to je dugo, dugo, sigurno više od 20 godina nije u funkciji, kako vidite, zaraslo je. A šta piše tamo, vidimo nešto piše. Evo i stepence obrasle. Da li je pametno gore se penjat, mislim da nije. Može nešto pući. Pa ću pasti, dođe do ozljede, bolje mi. Piše pozor, drobilec. Drobilec, to je na slovenskom. Vjerovatno znači drobljenje. Možda se kamen drobio ili nešto slično, nemam pojma stvarno, ako vi znate, recite. Možda ste vi stariji nekad radili neke ovako slične poslove, pa znate o čemu je riječ ovaj objekt. Eto je to. Nadamo se da vam je zanimljivo ovo video. Lajkajte, komentirajte. Pretplatite se naravno na kanal. Čujemo se u sljedećem videu. Pozdrav!